Sestre Marina i Aleksandra Radić već 16 godina uspešno vode plesni klub Max Dance u Bečeju. Na samom početku ples je bio jedini program koji su nudile svojim sugrađankama, da bi sa poboljšanjem uslova i preseljenjem u novu salu u ulici Hajduk Veljka značajno proširile ponudu rekreativnih programa. U poslednjih godinu dana najveće interesovanje privukao je Max Challenge, a reč je o programu koji je namenjen svima koji žele da u svoj život uvedu zdrave navike i da smanje telesnu masu. Do sada je u Max Challenge-u učestvovalo više od 900 ljudi iz 10 zemalja. Razlozi zašto se ljudi priključuju najčešće na taj program su da smršaju, odnosno da redukuju svoju telesnu težinu. Međutim, to nije jedini razlog. Ljudi se takođe prijavljuju da bi promenili svoje navike u ishrani, da bi uveli, da kažem, obroke u svakodnevan život. Takođe, žele da prestanu da jedu slatkiše i neke loše namirnice, a imamo i one koji tokom dana ne jedu, nego tek krenu noću da jedu. I onda celu noć provode jedući, što naravno nije uopšte zdravo, i žele da uz pomoć nas i tu naviku promene. Takođe, imamo i one ljude koji dosta vremena sede, iako su malo aktivni, pa im učešće u challenge-u stvari stvara dodatnu motivaciju za kretanjem, za hodanjem, takođe za vežbanjem, i to se pokazalo jako dobro. S obzirom da imamo Viber grupu preko koje ceo taj program teče i mi smo u svakodnevnom kontaktu sa njima i oni stalno imaju neku dodatnu motivaciju, a sa druge strane i kontrolu za sve što se dešava u toku tih mesec dana, koliko traje ceo challenge. I ljudi su onda i dodatno motivisani, žele da budu najbolji. Takođe, svake nedelje nagrađujemo najbolje učesnike, a na kraju celog challenge-a proglašavamo najbolje od najboljih. Uspešnost programa zavisi od svakog učesnika ponaosob, a rezultati govore da oni koji se pridržavaju postulata na kojima počiva ovaj program za mesec dana redukuju 10-12% svoje telesne mase. Max Challenge je jako dobar program zato što može da se uvrsti u sve aktivnosti, u sve druge obaveze ljudi, ne zahteva neko dodatno veliko, da kažem, ni angažovanje, ani promenu načina života u smislu da trebaju da spremaju neku posebnu hranu po nekim posebnim recepturama, da idu u nabavku nekih, da kažem, i skupljih namirnica. To su veoma prosta i jednostavna pravila koje u stvari svi mi znamo da treba jesti i voće, povrće, meso, da treba da se izbegavaju slatkiši, testa. Međutim, teško nam je da budemo disciplinovani i da reč koju damo sebi zaista i održimo. A u ovom programu ipak se ljudi javno, da kažem, obavežu da će nešto da urade i onda se trude da tu svoju reč održe, i mislim da je to u stvari ključ i to dovodi do uspeha. Kada je reč o plesnim grupama, za njih su, nažalost, usled pandemije koronavirusa prošle godine izostala takmičenja. No, uprkos tome, vredno se vežbalo i radilo, a nedavno su bečejske plesačice učestvovale na dva takmičenja u Beogradu i Zrenjaninu. Tu smo ostvarili zapažene rezultate, ali to je dalje sve samo na nacionalnom nivou, da tako kažem. Nema publike na tim takmičenjima, što je naravno nedostatak, zato što sva deca vole kada njihovi roditelji idu i drugari i kada drugi ljudi gledaju njihov nastup i navijaju za njih, tako da to je nedostatak sadašnjih takmičenja, ali pozitivna stvar je da su takmičenja uopšte krenula i očekujemo da će biti neka nova takmičenja od septembra. Sada je malo primirje pošto sledi leto, ali mi dalje vežbamo i spremamo se za takmičenja u septembru, oktobru i nadamo se da će biti neko inostrano takmičenje uskoro. Aleksandra Radić je poznata kao najbolja disco dance plesačica u Srbiji. Ona trenutno učestvuje u online evropskom takmičenju. Ove godine nije bilo ni jednog takmičenja internacionalnog, nego su došli na ideju da naprave online takmičenje. Tako da smo onda mi snimali svoje nastupe u kostimima kao da smo tamo na takmičenju, sa šminkom, sve kompletan nastup, performans, i onda smo to slali. Nacionalni savez je poslao naše snimke, onda su to internacionalne sudile i odredile ko ide u sledeću rundu. Sada smo trenutno u trećoj rundi, delovi Evrope se takmiče, nakon toga ćemo se svi ukrstiti i odredit će se neki evropski deo koji će da bude
predstavnik, onda se ukrštamo kao sa svetom i onda će se na kraju eventualno odrediti neki pobednik, a najbolji od najboljih će u decembru učestvovati na nekoj gala večeri. Tako da, to je sad proces i još ne zna se ko će biti pobednik, ali pratimo šta se dešava. Opširnije o aktivnostima i programima plesnog kluba Max Dance saznajte u večerašnjem izdanju emisije Bečejski ugao, a za dodatne informacije zainteresovani mogu pozvati broj telefona 063 872 2020.